Pardon. Prosim. Jeste li vi oženjeni? Ne, ja sam Ledičar. Ledičar. Dečko. Kaj sam ti rekao? Ajde, gluposti, molim te. Ja ću vam reći, dragi fulir, za vas bi bilo najbolje da si nađete dobru ženu, po mogućnosti s nešto kapitala. Tako vam je to. Ma, otkud ti znaš šta bi za gospodina bilo najbolje? Nema svako sreću kao vi, pa da nađe takvu finu i šarmantnu suprugu. Ja ne kažem da je ona loša žena. Ima još i gorih. Takav vam je on uvijek. Ali iz mene vam je to drugčije. Ja sam takav da meni treba sloboda. Kad bi mogel, ja bi se odmah priključil istraživačima Amazonke. Ma nemoj. Ili recimo Konga. I ne bi vas bilo strah. Ne, čujte, imam tak hrabro srce da bi mogel golim rukama loviti divlje zvijeri. Daj, nemoj toliko piti, onda govoriš gluposti. Ja sam tebi 1000 put rekao da ti mene ne razumiješ. Ali sad ne možemo o tome raspravljati. Pardon, moram ići na jedno mjesto.